Dobro jutro Srbijo, dobro jutro svim našim dragim gledalcima, kolega Mariću, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Želimo i našim gostima koji su poranili, zoru prevarili i došli kod nas. Mina Zirojević ispred Fakulteta za upravno pravo. Mina, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. I Petar Žeželj ispred Centra za društvenu stabilnost. No, pre nego da krenemo da prelistavamo današnju štampu, da upoznamo naše drage gledalce šta će sve čuti i kojim temama ćemo se baviti do kraja jutarnjeg programa. Gošće jutarnjeg programa biće ministarka Darija Kisić-Tepavčević sa kojom ćemo razgovarati o kriznom štabu i radu resornog ministarstva. I kad će da bude sve zatvoren? Saznaćemo, nadamo se da ćemo saznati nešto. Kad će kraj, a kad će početak? Oh, da. Ostali građani Srbije će saznati u petak, a mi ćemo koliko danas. A ovako među nama ćemo vam reći. Uzet ćemo u stoluk. U nastavku jutarnjeg programa potomci Nikole Tesle, koji su stradali u Jasenovcu, sa nama u studiju Lazar Kosanović, potomak našeg naučnika. Japanci hoće da investiraju u Novi Sad. Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević biće gost našeg programa. Još jedna istinita priča iz ustaškog logora smrti. Dete logoraš Ranko Bujić svedočit će o zločinima iz Jasenovca. A raste broj zaraženih. Gost u studiju profesor dr. Melikašanin ispred Univerzitetskog kliničkog centra Srbije će nam reći kako da ovo sprečimo. Sa više autoriteta i dramatičnije to čitaj. Ti si glumica. Ne možeš to mora zabavno. Svakodnevna vest. Istorija se... Ne, pa nemojte me sada smijaviti. Nisu ovo teme za kojima treba se smijemo. Istorija se ne smije ponoviti. Zločin iz ustaških logora, obeležje srpskog naroda. O ovoj temi govorimo sa Čedomirom Antićem, istoričarom. E, sada možete da se nasmijete. Mislim, ne morate. Mislim, pozitivno. Da li će Zvezda obezbediti Evropsko proleće? Sa nama u studiju sportski novinari. Naravno da hoće. To je jedna od najzbiljnijih. I za sam kraj korona, hara svetom politička scena i ekonomija na udaru. Kako da se izvučemo iz svega ovoga? Evo, da obavestimo naše drage gledalce da nikad više u ovim emisijama neće biti sajmova, vidovnjaka. Nama je to najstrožije zabranjeno. Mada najozbiljniji ljudi u Srbiji, intelektualci, oni radije čitaju Zonu sumraka, Treće oko, nego što gledaju TV Dnevnik i smatraju da ima više istine. Evo, ti si primjer. Ja čitam da Zonu sumraka, stvarno je. A da, to je kod... Umjesto TV Dnevnika, ti pročitaš Zonu sumraka i ne moraš da gledaš Dnevnik mjesec. I onda izađeš malo iz Zone sumraka, nasmeješ se. Mina, čekajte, ja sam duboko sigurna u to da naši gledalci sad očekuju da nakon ovog Marićevog izlaganja će da stoji Marice šali, ali Marice ne šali. Zaista neće biti vidovnjaci i razni numerolozi, astrolozi. Kako mi da znamo kako da živimo da oni ne budu dolazili? Ljudi su više verovali njima nego ozbiljnim naučnicima, političarima. Bio je Trgovčević, beše ono gdje javlja mi se. A kako ovdje neće, jedino da izađu neki naučnici kada im se javlja. Evo ti si naučnik, jesi tebi javlja nešto? Teško, nemam tu moć. Ne javlja mi se baš ništa. Ništa ti se ne. Pa dobro, evo ovdje... Plašila bi se da mi se javlja. Čitamo naslovne strane, javlja nam se dokument, da postoji dokument Sjedinjenih Američkih Država i Evrope, i da Palmer i Lajčak donose nove ucene Srbiji. Na novom papiru navodno će tražiti da Srbija prizna takozvano Kosovo. E to više nije javlja mi se, to je vest iz nesvesti ili šta je bilo u prošlosti. Ovo nažalost nije iz zone sumraka. Jeste zona sumraka, ali ne iz novih. Nego iz svakodnevice. Zona sumraka međunarodnog prava, možemo reći. To je sumrak međunarodnog prava, dvostruki standardi. E sad, šta će da piše u tim papirima? Nama su podmetali ko zna kakve papire, znamo i predsjednik Vučić kad je otišao sa najboljim namerama u Belu kuću i sve je bilo dogovarno i s ambasadorom Grenelom. I onda je pročitao 10. tačku sporazuma o Vašingtonu, međusobno priznanje. Oni samo o međusobnom priznanju govore. Predsjednik Vučić je bio spreman da napusti taj sastanak i onda se je Grenel naspio, mi smo učinili, ako prođe, prođe, prođe. E sad, da li je ovo ako prođe, prođe, ili će stvarno biti to ozbiljno?
Ja i dalje mislim da je to ako prođe, prođe, zato što postoji, ne znam, 9 tačaka oko kojih svi treba da se sporazumeju, pa onda stave jednu da se ljudi oko nje posvađaju, da kažu to ne može, i onda kažu dobro, ajde, ova jedna tačka ne može, ali ostalo ćete morati, da. Čeka nas teška. Novi vetrovi duvaju sa Atlantika i ova veza koju se uspostavlja između Vašingtona i Berlina znači da će biti mnogo teži dan i za Beograd. I da oni kako nekako kao da stoje na tim pozicijama 99. Mi smo koristili situaciju dok su bili sukobi u vreme Trumpa, Amerike. To nam je išlo idealno na ruku. Ali sada će doći još teži i mnogo jasniji pritisci na srpsku diplomatiju i na sam zvanični Beograd i zaista je veliko pitanje kako se sve na to možemo odupreti. A da izborili smo se juče sa ustavnim sudovima. A to Ustav, rekli za ustavne sudove, ali opet vidimo jedno eklatno kršenje Vašingtonskog sporazuma. Ali ne vidimo sankcije. Da konkurišu u neku međunarodnu instituciju, jer je po Vašingtonskom sporazumu moratoriju na srpsko lobiranje za povlačenje priznanja nezavisnosti Kosova, ali i da kosovske vlasti iz Prištine neće da konkurišu u bilo kakvu međunarodnu organizaciju. Oni su to prekršili odmah. Dobro, da se podsjetimo da je predsjednik Vučić pre možda nedelju dana ili tako rekao da u slučaju da se prekrši, da ćemo mi automatski... Pet zemalja ima spremno da povuče. I mislim da je to odličan put. Znači, ako ti prekršiš i ja ću, pa da vidimo dokle će. Ali neko drugi je garant tog vašeg sporazuma. Da li opet pričamo o politici duplih aršina? Naravno, naravno. Onda se nalazimo u zaista teškoj situaciji. Tu si gde si, moraš da se izboriš. Ali, s druge strane, sva sredstva pritiska na Srbiju su dozvoljene. Nije slučajno da je juče doneta i rezolucija Evropskog parlamenta. Tu se pominju razne afere koje su bile prisutne u našoj javnosti, koje je opozicija koristila. Mnoge su i sudski rešene, ljudi su pohapšeni. Tako da nema tu afera, tačno se zna ko je optužen za to. Ali sve je sad dozvoljeno. Interesantno, gospodin Marić. Stare afere i mafija i bilo šta ne bi Srbija priznala Kosovo. Ne, mislim da je to samo opomena. U suštini oni baš zato koriste ti stare stvari, nego izvlačit ćemo sve živo dok ti nešto ne uradiš. Ali mislim da je Srbija prošla i od sankcija i bombardovanja i mnogo težih stvari. Tako da nam je ovo prosto... Možda na ove imaginarne afere koje su dodali evroparlamentarci treba dodati odakle su ti evroparlamentarci koji su to dodali. To su poslanici Slovenije i Hrvatske. Što opet pokazuje da se vraćamo na politiku 90-ih gde Srbija treba da bude jedan džak za udaranje i podkusurivanje zarad dobijanja domaćih jeftinih poena. Mnogi su pobedu Joe Bidena doživali kao pobedu antisrpstva, vraćanje na one teme iz 90-ih ratova, pritisaka, sankcija Srbiji, NATO bombardovanja. Oni očekuju da se sve to vrati. I kao što su mnogi bivši zvaničnici koji su i deo novog establishmenta govorili, na Balkanu, odnosno na Zapadnom Balkanu, toliko nesvršenih poslova, red je da to završi. I u sklopu toga oni i pritiskaju Srbiju. Pa dobro, ali ne znam kako takvih slučajeva ima svuda u svim državama. Evo šta se Kušneru događa. Ja to pomno pratim, jako mi je zanimljivo. Da li će na kraju on biti taj koji je silovao svoje rođeno dete ili očuh ili generalno grozna priča? Za sad njegova ćerka optužuje da je očuh silovao brata nje. Da, da, blizanca. Da. Evo, to je hit u Francuskoj. Mi znamo da je... Kušner bio humanitarac, oličenje pravde, patio je sa svim unesrećima u organizaciji Lekari bez granica, svuda je odlazio, čak i na početku rata spašavao je Dubrovnik da ga ovaj naš kamionđija iz Trebinja, Vučurović, ne sruši da napravi još stariji i još lepši, kao što je govorio. Onda je došao kao međunarodni predstavnik na Kosovu i kad su ga pitali za trgovinu organima, on čovjek, lekar iz te profesije, on se smejao. A onda je dokazano u tom istom Evropskom parlamentu, kad je Dick Marty podneo izveštaj, da se to dešavalo baš kad je o tome odlučio Bernard Kušner. Samo da ispravim, nije se dešavalo, izgleda da se dešava. To su najnovije vesti da neka žuta kuća i dalje postoji. Možda je sa druge boje, ali princip je isti. Pa šta to znači? Je li to znači dok se jedna ne raskrinka u potpunosti, kao što i ova žuta kuća nije nikad raskrinkana u potpunosti? Zapravo niko nije suštinski odgovarao da će to postojati
i u današnjem svetu, potrebni, u drugom. Ovo znači da je projekat lažne države Kosova i Metohije propao i da je ona se dublje i dublje toneo u ralje organizovanog kriminala. Evo, videli smo izveštaj Kosneta, američkog ambasadora. Govori se da je to teritorija kojom vladaju divlji psi, glad, korona, besposlica, mafija. To je sve tačno. Taj projekat pokazao da je neodrživ. Neodrživ bez velike podrške međunarodne zajednice i jasno da takva jedna teritorija koja može da postoji u ovom delu Evrope može samo da bude i izvor nestabilnosti da generiše sukobe koje mogu da se desu. Sad, očigledno, pa i besmisleno je, ne možeš ti da ubaciš pare. Da njima nije potrebna neka stabilnost. Da. Oni žele potencijalnu nestabilnost. Ja se sjećam kad je usvojen Dejtonski sporazum i kad je došlo do implementacije tog sporazuma i glavni za implementaciju tog sporazuma bio Ratko Mladić. Da nijedan srpski vojnik, očajnik, nije digao u vazduh neko američko vozilo, nije ubio nikakvog Amerikanca, nije napravio nikakvo terorističko delo. To su pravili džihadisti koji su bili u milosti tada Amerike. I na nekim razgovorima sa predstavnicima međunarodne zajednice CIA, srpski oficiri koji su radili na tom projektu implementacije sporazuma, u neformalnom srpsku pitali što ste nas ostavili u toj ludačkoj košulji Bosni i Hercegovine. Šta ste mislili, da stvorimo islamsku državu? Mi smo vas i Hrvate zadužili da vodite računa o tome. Tako i nas su protjerali iz Kosova da bi vodili računa o Kosovu. Šta će biti u narodnom? Evo sada kada sve ovo slušamo i svu tu istoriju koja je bila možda i ne tako davno, šta nas čeka u budućnosti? Pa, sad kada smo gledali koliko je u izbeglicama koje idu za Nemačku, veliki broj je upravo sa Kosova. Ja kad sam bila u Belgiji, tamo su se boli noževima, prodavali drogu i stalno je u novinama bilo jao kuku Srbin, pa onda ime koje ti je jasno da je u stvari čovek sa Kosova. Imali su ogromnih problema. E sad sa ogromnim brojem koji se iseljava, naravno da se iseljavaju jer nemaju posla, nestabilnost, kućići ili mislim sve... Da, ono što smo čitali. Sve što smo čitali, tako da će oni imati samo više problema jer Kosovo se ne može zatvoriti da sad niko nigde ne ide. Ali je povezano koliko više Kosovo bude... A s druge strane, ne da im viznu liberalizaciju jer bi se stanovništvo iselo u zapadnu Evropu. Da, ali znate kako je u Belgiji? Vi odete sad bez pasoša, nekako prebegnete tamo i onda tamo čekate da li će vam politički azil biti odobren ili neće. I onda tamo čekate 5-6 godina. A od čega Albanci beže u Belgiju? Od Srba? Srba nema na Kosovu. Ili od Slobodana Miloševića možda. Od čega? Od Miloševića beže sad? Šta? Pa beže i dalje, da. Pa ne znam, verovatno prijavljaju ekonomsku nestabilnost ili tako nešto. A Belgija je baš jedna... albanska enklava i to. Da, ima mesta gde baš su celi gradovi. Samo Albanci žive tamo. Petre, koliko je se to povezano da što više, što teže bude zapravo na Kosovu, da će utoliko teže biti i u Srbiji? Pa možemo slobodno reći da je Kosovo postao Gordijev čvor čitavog sveta. Ona kriza koju smo mi prvo generisali i videli samo kao deo Balkana postala je jedan presedan u istoriji međunarodnog prava koji kroji sudbinu čitavog sveta. Zamislite kako bi izgledala politička karta današnje Evrope i sveta da je možda neko rekao 99. Ne može da se krše granice, ne može da se oduzme jedan suvereni deo teritorije Republike Srbije. Da li bi danas možda Irak, Libija, Sirija imali sasvim drugačiju istinu? To je ključna tačka koja je prelomila sudbinu sveta i otvorila... Stvari su probane na našoj teritoriji i obojene revolucije i vojne intervencije i... Tako da vidjet ćemo šta se dešava. Test poligon smo bili za mnogo šta. Evo sad se... Novo oružje, ono, za sad se formira u Americi Alijansa za demokratiju, to se tako zove. Tako je bilo u oči Pustinjska uje i jedne i dva. Anđeli milosrdni, da. Da, tako je u oči NATO bombe, kad se formira neka alijansa da brane demokratiju, teško, znači, gotovo je. Teško je onome na koga krenu. Na koga prenesu. Pa evo, ni Afganistan nije rešen još uvek u principu. Absolut. Znači, nijedan problem koji je već toliko godina i dalje je nerešen. Dobro, mislite da onda, da se mi vratimo onoj zoni sumraka novinama, trećemo oko... Ja ne znam te zvaničnike, da li, pošto ne smemo da dovodimo u goste... Ne smemo da pričamo mi o tome. Da li smemo mi da čitamo to privatno, ovako krijući? Privatno, jel smemo? Ne znam, a pitat ćemo. Ja volim i komentare, moram da priznam, u novinama takve vrste. Čekaj, ti si vrhunska intelektualka,
jedan najboljih studenta pravnog fakulteta. Koliko je, dva, tri fakulteta završeno? Koliko si završeno? Dakle, nije... Koliko je? Ne, jedan, završila sam samo prava. Onda samo. Posle, samo. Ali posle sam malo, ne, završila diplomatsku akademiju na Malti, pa... Pa je, malo, je. Još nešto malo, sam završila. E sad, ti si obrazovana žena, ove koje su nas napale, to su, ja take grupače nisam vidio. Ja tražim... O, Bože! Ja tražim... To na društvenim mrežama, ne, one, te što pišu, ne, te zvaniče, što se... One predstavljaju kao evropske vrednosti u tim našim organizacijama. Da. I sad, takve glupače. Ja ne znam da li bi one znali da pređu semafor u Parizu i u Londonu. I tražim ja, ako ima neke vlasti, pošto svi ti razgovori u tim organizacijama za disciplinovanje medija snimaju, da objavi se da ceo narod Srbije vide koliko su pametne te glupače koji imaju platu 400.000 dinara, istina, mesečno. Evo, da tražim ne znam, da se ja, nisam, ja nisam videla to u Trećem oku. E, mogu ja da kažem jednu promociju? Pa što, ako ne mogu, ga gostom možemo da kažem. Mnogi pitaju danas kako da smršaju. I to je ljudima mnogo važnije od ove visoke evo, politike. I ja sam rekao Čanak, samo da priča kako smršati. Kako e, sad moram da kažem nešto. Imali smo jednu akciju ovde internu na televiziji i nas nekoliko, moji dragi koleginice, kako da se dovedemo u red nakon zimi, kako da smršamo. Sve što smo pokušali nije baš najbolje išlo. Međutim, u Trećem oku ima jedna rubrika gde tačno piše kako da u određene sate, u određeno vreme, kad sme da se jede, kad ne. I... Mora i visak ili nema? Ne, mi smo napravile jednu grupu i onda smo se merile tako stalno i dogovorili smo se ona koja bude najviše smršala će dobiti godišnju pretplatu na Treće oko. I ja pohvaljujem jednu našu koleginicu, neću reći koja, nisam se konsultovala da li smem. Koja je smršala iz Trećeg oka? Koja je smršala iz Trećeg oka i to mislim 7 kilograma. Tako da mi želimo da kažemo Trećem oku svaka čast i eto ide jedna godišnja pretplata. Da pozdravimo zonu sumraka. I da pozdravimo zonu, ali to smemo, samo čitamo privatno, ako ne mogu da čekaj, juče smo celu emisiju objavljivali Mari se šali, jer su ove pametnice tražile... EPP, verujte mi, idemo na EPP. Kad se ja šalim da piše da se Mari šali. Prvo, nikad se ne zna da li se Mari stvarno šali. To ni Mari ne zna. Marić često, ne znam da li se ako režija ima onaj telo... Nema, idemo na EPP, nećete verovati. Hvala najljepše, hvala Petre. Ja sam naglasio se šali. Idemo na to, idemo na EPP, amerikanizacija. One su pametnice. Pa ja ne znam kad se vi šalite. Ko će to da sazna sad? Dobro, na vama je da presudite. Ja idem na poligraf kad se šali i kad ne. A ja molim režiju da idemo na EPP. Hvala.